Pozdrav i pitanje za Miroljuba. On kaže da je svaki rat koji je zadesio i u kome su poginuli Srbi, Srbi krivi jer su odbacili Boga. Kaže da su Srbi u Prvom svjetskom ratu izginuli zbog strašnog nemorala, jer može samo da kaže kakav je to nemoral bio, pošto je poznato da su 95% živjeli na selu, jeli prvostepenu hranu, živjeli moralno, imali po 10 dece, mislim, stvarno ne mogu da shvatim, ako može, objašnjenje. Jeli prvostepenu hranu, živjeli na selu? Pre prvog svjetskog. Pa zašto su živjeli na selu? Zato što su morali. Čim im se otvorila mogućnost da dođu u gradove, svi su potrčali u gradove. Tako ili nije tako? Jesu slali svoju decu svi da se školuju? Pa gde su Srbi školovali na početku 20. veka? Svi koji su imali mogućnost išli su u Beč da se školuju. Svi. U Sodom i Gomor ideš da se školuju. U Leglo jezuite ideš da se školuju. Svi su slali tamo svoju decu. Pa ti si u 19. veku imao onog polupanog, onog propalog monaha Dositeja Obradovića, koji je širio po Srbiji ideje Francuske revolucije i satanizma i evropeizma i evropske nauke. O čemu mi pričamo? Razumeš? Tako da je nemoral bio, nije bio nemoral kao što je sada veliki. Naravno da nije bio veliki, ako ti upoređaš sa sadašnjim vremenom, ali u to vreme mi smo postojali evropski narod. U evropski narod u smislu prihvatanja evropske kulture, evropskog nemorala. I tako dalje, i tako dalje. I posle se to nastavilo nakon Prvog svjetskog rata. Čitaj knjigu, čujte Srbiju od Arčibalda Rajsa. Šta se sve radilo u Srbiji. Tako da, zato što su Srbi živjeli nemoralno, zato ih je zadesila i turska okupacija. Turska okupacija je bila blagoslov. Posle kad su leteli jezuiti da nas kidaju preko Strugarske i preko Hitlera i preko NDH i tako dalje, to je bilo kidanje. Ovo za vreme Turaka je bilo super. Naravno, kada se mi uporedimo sa drugim narodima, mi smo daleko ispred njih u moralnom smislu, ali to nije nikakav kompliment. Sad ti upoređuješ sa nekim Tupavcima, Glibavcima, Nikogovićima, Tankolozovićima i tako dalje, i tako dalje. To nije nikakav kompliment što smo mi bolji od drugih. Mi smo manje loši nego ostali. Oni su više loši nego mi. A daleko toga da smo mi dobri. A mi propadamo, mi, razumeš, samo Bog može da nas spasi. Tako da i u to vreme je bio veliki nemoral, bezakonje. Gledano iz te perspektive, bio više morala nego danas, ali tako da, zato se desi. U Bibliji jasno piše, mislim, ali niko neće čita Bibliju. U Bibliji jasno piše, kaže Bog, ako budeš živeo po mojim zakonima, uredbama i zapovestima, niko neće doći da te ubija, niko neće smjeti da te mrko pogleda. Kaže, samo ako te neko mrko pogleda, ako neko pomisli, kaže, ima da pošalje stršljene na njih. Već onda šalje, razumeš, avione i neke. Pošalje stršljene na njih, razvali. Egipćanima je poslao vaške, brate, oni su svi morali se šišati na ćelavu. Kaže, ko dirne u tebe, kao da je dirnuo zenicu oka moga. Kaže, ima da zadam strah svim okolnim narodima. Jeste to desilo nama, ako smo bili toliko moralni. A mi da smo to... Kaže, ako ne budeš slušao, ako budeš radio gadne stvari kao i okolni radovi i tako dalje, tako dalje, onda ću da pošaljem te najgore na tebe, bato. Ima da pošaljem te najgore na tebe da, i onda će da ti majke budu udovice i žene ti budu udovice i tako dalje, i tako dalje. A neće ko čita Bibliju. To je ukinuto, to ne važi. Boži zakon ne važi, to je dato za Jevreje. Biblija je za Jevreje. Dobro, bato, onda ti čitaj Harry Pottera, pošto je Biblija za Jevreje. Čitaj Harry Pottera i Playboy. I posle, zašto smo izginuli? Pa zato sam si čitao Playboy i Harry Pottera, prijatelju.